Evo što sam pevao. Sve, da li su sve traže ove nove ili one prave dvojke? Sad ću ja. E pa, obično, znate kako, ja više pevam Šumadiju. Na neki način, dvojke su moj život, ceo život to radim i naravno to mi je na prvom mjestu, znači one dođu u obzir. A naravno, pevamo i sad ove novije, mislim, mora da, pogotovo pevač mora bude aktuelan i ono sve što je aktuelno novo mora da se peva da bi opstali u ovom našem poslu. Ali recimo, evo, šta je bilo aktuelno pre neki dan? Ajde. Trepetika trepetala, puna visera, a jeli naši beli dvori puni veselja. A jeli naši beli dvori puni veselja. Šta se ono tamo čuje, šta ono ve? A ono majka sina ženi, pa se vesele. A ono majka sina ženi, pa se vesele. I tako dalje. Koja dugo traje, mnogo decenija. Koliko to otprilike? Ja mislim, ne znam ko je snimio prvu verziju, ali najstariju verziju koju sam ja pronašao na YouTube-u, mislim da je Safet Isović, i to je bilo 60. godina prošloga veka. Ja mislim da je, nisam siguran da li je on prvi snimio, ali prvi videozapis koji sam ja video na YouTube-u. Znači, Safet Isović. Da. Nema svadbe bez te pesme. Nijedna svadba, ja mislim, na kojoj smo bili oko... Nijedno veselje nema. Nijedno veselje bez ove pesme posebno. Ajmo, kad smo kod Safeta Isovića i kod tih sevdalinki, one su bile one prve ljubavne narodne pesme. Mnogo ljudi, bez obzira da li su iz tog kraja, iz Bosne i odavde, su volili i dan danas vole sevdalinke bosanske. Pa znate kako, evo u principu... I Jovica Petković je bio velemajstor zaista i obeležio je... Ja mislim, jedini Srbin koji... Njegov rad u Sarajevu. Da ne je bilo njega, ne bi ni bilo sevdaka na neki način. Mislim, on je malo modernizovan na neki način, on je tako svirao i malo je proširio tu muziku. Što se tiče harmonike, pevači su od uvijek pevali dobro, ali ja mislim, Jovica, on je malo to proširio i napravio malo... Za nas, bar za nas koji živimo u Srbiji i u Šumadiji, slušali smo sve te njegove snimke, to je stvarno bilo vrhunski. Ali te sevdalike i da, danas se pevaju, ne znam, i Safet, i ko već i Nada Mamula i sve to, još uvek su aktuelne. Šta je njih održalo do sad stvarno ne znam, ali su stvarno dobro pesme i imaju mnogo jako lepe tekstove, jako lepu melodiju, tako da i dan danas traju. Da, to je evergreen, ne zaboravlja se. Da. Jednako kao i naše Šumadije, dvojke i sve ono što čini kvalitetnu narodnu muziku, ljudi znaju. Ljudi znaju. Moderna novokompa, kako zovu to novokompa narodna muzika, je nešto što je trenutno, ali stare vrednosti još ostaje. I to je jako lepo. Ostaju, jest. I ti, evo. Eto, recimo, ja mogu jednu... Je snimljen u to vreme jedna pesma koja kaže: Ak što ćemo ljubav kriti, kad ti moraš moja biti. Srce više nije.
tebi draga ripalo. I tako da je. Sve zaista može da peva sve ono i što je aktualno, i što je staro, i što se ne zaboravlja, sve da Linke se ne klepeće na nama. Skoro smo čuli baš u emisiji ili u onoj emisiji u kojoj si ti učestvo ili možda nedelju dana ranije, i to je izvanredna pesma. Jeste, to je opet Nedžad Salković i baš je dobro pesma. Ja ću pokušati ovaj da... Ovaj... I ne pitaj gde sam bio, zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suze lio, zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suze lio. Nek lepeći na nama, kad si laziš sa čardaka, sve pomisli moja draga, da si lazi stara majka. Sve pomisli moja draga, da si lazi stara majka. Ali zašto te numere traju? Pazi, Balašević ima onaj, koriste ga često, onaj izraz oso lepeš, mađarski izraz, lagani kork. I to su pesme koje imaju svoje lagane ritme. Evo sad smo slušali, koje diraju u srce, ali lagano, fino, koje te ne teraju da praviš dernek ili da skačeš u noćnim klubovima. Ne pominju se ni kola, ni pare, ni bunda od nerce, ni bilo šta, nego prave životne vrednosti. Ni žena od sultana. Ovo su pesme... To je ono kad sediš za stolom, uživaš i ceo život ti ide kroz film. Za dušu i za srce. Evo kad smo prošli kroz Bosnu, ajde malo i kroz Crnu Goru da vidimo. Ivanova korita, nešto. Pa vidite, tu sam slab, pošto mi je supruga Crnogorka. Odlično. Onda ne služa se direktno. Ona je rodom iz Peći, naravno, njeno devačko prezime Vlahović, tako da... Znam dosta tih pesama, ali recimo evo jednu koju ja volim i koju rado pevam. Oj lijepa Crnogorko, tebi pjevam pjesmu, otkuca iz srca moga, tebe traže, tebe zovu. Otkuca iz srca moga, tebe draže, tebe zovu. O jelena, Crnogorko, Salošena, divni raju mojih snova, Crnogorko, željo moja. Jesi. Izmišaj posljednji stih, Crnogorko sa Kosova. Da, može. Crnogorko sa Kosova. Tako je. Crnogorko sa Kosova. To je to. A i divnih narodnih pesama sa Kosova. Nekako Cakana je napravila odlične numere, izvanredne. Recimo, pevam ja dosta tih pesama.
Cveta je obavezna na svim veseljima, tako? Bez cvete ne može ništa da se ovome uradi. Pa, znate kako, bila je ona poznata, pevala si i ranije, ali kad je Šaban Šaulić pokojni, kad je on snimio tu pesmu, onda je baš uhvatilo maha i ona se baš peva svude na neki način. Ne postoje više samo ono kao, e, tu pesmu peva i Južna pruga, ma jok sad peva cela Srbija na neki način. I ona je stvari jedna tužna pesma. Jer Cveta je prevarila muža. Tužna pesma, jeste. To je jako tužna. Jako tužna, jako tužna. Cveta je prevarila muža i dugo traje i tako. Ajmo neko sa Kosova. Pa može, ja te recimo tu, ajde da pravimo tu Cvetu. Ajde Cveta. Samo pošlo cveto u tu ružinu, gorke suze ti si lila, gorke suze cveto ti si lila, i na vernost si se gleda. Da ćeš vera na cveto da mi budeš, kuću i decu da mi čuvaš. Da ćeš vera na cveto da mi budeš, kuću i decu da mi čuvaš. Bravo. E sad, imam jednu želju, ne znam da znaš tu predstavu. Pošto ideš u Lozovik večeras, lepo društvo, morava naša, tako? Ma kako da ne? Ja sam moravac sa Rodonskog Barja, tako da imam jednu pesmu koja je bila omiljena mog pokojnog strica. Ne samo zbog njega, nego mnojih moravaca vole tu pesmu, pa strica, kose, plave, krem. Hajde! Na obali reke male, gde se boje dana gase, pastirica kose plave, u sutonu šetala se. Odali je mila rodi, koji zlatne kose dade, hvala ovoj cvetnoj stazi, što je dobi kroz livade. Hvala ovoj cvetnoj stazi, što je vodi kroz livade. Traže li se makedonske, traže uvek, jel da? Da, ima i dosta makedonskih pesama. Pevam i njih u poslednje vreme ne tako često. Ranije sam ih mnogo pevao. Evo recimo jedan... Gdje se podsjetimo neke? More Sokopije, voda sa Vardaro. More Sokopije, voda sa Vardaro. Jane belogrlo, Jane belogrlo. I tako dalje. Telo bivše Jugoslavije. Jesmo, Vojvodina. Ima i iz Vojvodine ima dosta pesma, recimo, ajde da krenemo neku... Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, ja upregnem konja dva, dva vatrena sokova, da se sakam ročila. Ja upregnem konja dva, dva vatrena sokova, pa se sakam ročila. Mnogo žena sretnem ja, mnogo žena
sred meja. Da li je poznam ili ne, nijednoj se ne ruga, svakoj blagi osmeh da. Da li je poznam ili ne, nijednoj se ne ruga, svakoj blagi osmeh da. Eto, lepo. Šta sad, ovo od novih pesama, šta se najčešće peva, šta se naručuje Romanija, Halid Bešlić, Saša Matić, jel da? Ima Romanija, ima i ovaj... Naravno, Šabanove. Ona ti pesma, pevaš? Što voli Ivica Dačić da peva puno. Da. Miletke, ne? Ima dosta tih pesama, pevamo i Halida i Šabanove. Ti pevaš i Šaban, ali Šaban je zaista težak i ne može svako da ga peva. Pa, to su puno zahtevne, mnogo su zahtevne pesme, onda treba stvarno imati i kapaciteta i treba da se to sve izgura i morate izad imati dobar orkestar da bi to zvučilo kako treba i tako. Možemo jednu Šabanu, onu poslednju koju je snimio? Možemo, evo te. Kad me put namese opet u njegrad, znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sam se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne pogubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostane.